Jel znate gde stoji Palend? Sve znam. Čak 4000 proizvoda za ličnu higijenu i više od 1000 za čišćenje kuće. Više od 800 proizvoda po uvek niskim omiljenim cenama. I veliki izbor svežeg voća i povrća. A na akciji svakodnevno preko 2300 proizvoda. A Palenta? Znam da ima svega i uštede mega. Mega Maxi i Tempo, centri mega popusta. Znam za mnoge letnje radosti, ali ni jedna od njih nije imala tako osvežavajuću cenu. Za leto ima svega i akcije su mega. Mega Maxi i Tempo, centri mega popusta.